Tako, evo oficijalno putujemo iz NRV-a, tako da dosta je bilo. Sad ćemo vam pokazati naš auto, kak smo mi to napunili, braćo mila, pun je do čepa. Evo ga, vidi, formula, gledajte vi ovo sad, formula je spremna. Puna do čepa, svega tu ima, papira, robe, svega, tako da to je puno i pelene su tu od ozada. Maksimum koliko smo mogli natrpati tamo da ima za ženu mjesta. Napred, vidi ovo, puno do čepa. Pa da, ulje smo jučer promijenili. Tako da što se ulja tiče neće biti problema. Eto, auto je spreman, mi smo spremni i putujemo oficijalno za Bayern. Tako da šaljemo vam sve sa puta kak je prošlo, s dvoje djece bit će veselo. Pa da, vidimo se ljudi. Djeca su spremna, žena je spremna. A ovo još ostavljamo. Ovo sve još moramo pokupiti. Znači i to mora još putovati s nama. A kako? To ćemo vidjeti. Morat ćemo se vratiti još jednom. Iznajmimo prikolicu. Može. Jel može prikolica, djeco? Yes. Može. Ej. Mi krećemo. Aj. Puni smo do čepa. Mislim da ovako puni još nikad nismo bili. Užas. Šta je, Kijara? Pozdravi si se Kokom, ljubavi. Koka, bye bye. Evo deda maše, gledaj. Evo deda maše. Mašite dedi. Bye dede. Bye. Bye. Bye Jovana, bye Vau Vau, bye Kiki. Svima bye. Jaj. Znači, sve je puno. Nema mjesta više ni za iglu. Ma mjesta nema ni... Nestane niko više. I da hoće. Nestane. Naše putovanje polako počinje. Krećemo. Nakon izlaska iz Essena na A3 se spustili i mislim da A3 idemo do Passaua doslovno. Ako se varam, ispravite nas. A ovo je jedan tipičan dan na A3. Gužva, radovi, katastrofa živa.
I tako svako malo, samo gužve, zastoji i radovi. Ali eto, tako je, polako stignemo. Nema više. Ne žurimo nigdje, to je najbitnije. Šta rade žena? I kćer. A baš ih briga. Dodaje. Uživaju, sunce sija kod tepsija, baš im je lijepo. Da. A da. Šta da vam kažem? Njima je lijepo, a ja nek vozim i zajebavam se. Možemo da se menjamo. A ovaj mali isto tu uživa, spavajući. A, Nema više jaja. koja je najgora stvar na ovoj A3, to su ovi vraži kamioni. Na svakom ćošku prestižu jedni druge. Užas je, znači, kaos. Uvijek moraš dobro paziti, polako voziti. Imaju ograničenje 80, oni jedan drugog prestižu 3 dana. Im treba da se prestignu, naprave čep, ali eto, to je to. Uglavnom, imamo još nekakvih 20 km do Kelna i onda nastavljamo dalje. Ljudi, morali smo stati naprosto. Kratka pauza se radi. Razlog je McDonald's. A ko je gladan? Ko je gladan? Kijara je gladna, tako da moramo u Mekes ići kupiti za jest. Da, ne preostaje nam znači ništa, nego kupiti hamburgere. Ti se probavi majkina, već si ne spavao se ti. Šta ćemo za ponje, ćemo uzeti. Pa da idemo šta se nudi. Burgeri, McWrapovi, chicken, može. Šta ćemo još uzeti da vidimo. Ajmo ovako, uzmemo burgere, cheeseburgere, 4 komada. Uzmemo jedan Happy Meal sa cheeseburgerom, pomesom, neke zoze, sok za djecu, skvići, igračkica, tako. Ovo će biti 100 eura. I uzmemo, šta smo rekli, jedan pomes, ovo. Tako. Evo cijena. 23 nešto eura. Nije puno. Platimo sa karticom fino. Ajde. Evo ga. Plaćamo. Daj račun. Evo šta smo kupili. Puna kesa. Svega. Sad žena sigurno već nešto priča u autu. Pa ćemo vidjeti šta se dešava. Evo Taja. Brzo u sedište. Evo nas. Meke. Gadna stvar se dešava. Neko preslačenje se tu dešava. A? Šta se dešava? Gledali smo samo. Izvolite. Mam! Ajde da vidimo, Idemo wow, igračka, wow, šta ste sad dobili, ste Wow! Jel voliš avione, Kjara? Evo nas, približavamo se Frankfurt Airportu. Na pola puta otprilike. Ja mislim da je ovo najveći aerodrom u Njemačkoj. Ženo, šta ti kažeš? Pa da, jeste. Što bi moj deda rekao, odavde se putuje za crni svijet. To.
Znači odavde nema gdje ne može. Pa da, i tu je ona uskoro jedna posebna zgrada, ja ne znam, to je neki hotel Sheraton ili nešto. Hilton, eto, Hilton. kaže žena Hilton. Valjda po toj zgradi svi poznaju odmah da su kod Frankfurta, pa da. Tako da evo, uskoro stižemo. Evo ga, to je ta zgrada o kojoj smo pričali. Znači ovdje kad dođete, kad vidite ovu građevinu, znate da ste kod Frankfurt Airporta. Ili ti Flughafena na švapskom, pa da. Iskreno nemamo blage veze šta se tu nalazi, osim tog hotela, da li su tu još neki hoteli ili nešto. To su hoteli, parking, Ko to garaže, zna? da. Da, možda i parking i svašta nešto. Ali evo, vidite. S druge strane isto tako, hrpa hotela, znači doslovno grad. Ne, ovo su garaže s desne A, strane. garaže? Znači kao da ste u grad ušli, doslovno. Da. I sad će negdje s desne strane biti ona glavna zgrada od aerodroma. Sad ćemo vam i to malo posnimiti. Evo ga, s desne strane. To je to. Aerodrom u Frankfurtu. Najveći u Njemačkoj, možda i u Europi. A mi idemo dalje. Bacimo pelenu. Ajde. Prljava je pelena, evo, gle kanta. Ubacimo lijepo u kanticu. Ajde. Ubaci. Tako, baci. Ha! Da ja. Evo je. Ključ. Jej! Ajmo. Šta se dešava? Pao je mobitel, braci, nema veze. Evo, ide Seka vozit. Ajde, vozi. A vi? Kako ste? Mi ćemo da se prošetamo malo. Tuto? Evo Seke. Jel voziš? A? Jel Kjara? Jel voziš? Aj daj gas, brm brm. To nemoj dirat. Ni to nemoj dirat. Ajde maši. Eno braco. Oni idu šetat, baš ih briga. Pa da. Vidi ga. Brzi Gonzales. Pun gas, Kjara, daj gas, ajde. Di je ovaj? Speedy. Speedy? Di si Gonzales? O? Nastavljamo dalje lagano nakon pauze kratke. Usrali smo se, upiškili smo se i ajmo dalje. Pali, vozi. Pali, imamo kreni još gas. koliko? 400 km. Pa tako nešto. Ajmo. On the road. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Evo, ovo je rijeka Majna.
pošto sam ja fan Mustanga i pošto sam vozim Mustanga, gledajte vi ovu zvijeru. To je auto. To? Evo nas, pauza. Mališa se ukakio. Ekipa je iza. Kako ste? Hladno. A da. I ništa, krećemo dalje. Imamo još, koliko? 200 i neš kilometra. Pa bome imamo više od toga. Više? Pa ne znam, sad što vidim. Pa ćemo da vidimo. Ajmo, pozdrav. Koliko šume i svega ima Njemačka i koliko je u biti, što se kaže, ono, mislimo da nije lijepa i da nema svojih, kako se to kaže? Pa dobro, ja to nikada nisam mislila. Meni se Nemačka generalno dopada mnogo. Mislim i nemački jezik i ovako kao zemlja. Da, A naprosto imaju svega, ono. Jedino što mislim, imaju i more. Pa dobro, imaju Nemaju more, onak imaju sad jezera, fino imaju i to, planine. ali imaju sve, apsolutno sve. Šuma, jezera, dvoraca, more imaju. Ne treba im apsolutno ništa. Pa da, sve imaju. Mislim, predivna zemlja. Ženo, jel jedva čekaš da stignemo doma? Se veseliš našoj novoj kući? Veselim se svemu. Veselim se. Veselim se, ne mogu više. A Majo nas čeka pred vratima. U naš veliki krevet. Jupi! I Na spavanje, odmah i boravak i sve. I dvor. Juhu, i dvorište. Jej! Jel da, Kjara? Evo nas pred Regensburgom. Evo na desnoj strani stadion Jan Regensburg. Mislim da su treća liga ili druga Bundesliga, više ni ne znam. Ako ima nekog od ekipe iz Regensburga, evo, slobodno pišite u komentare. I recite nam slobodno šta ima zanimljivo u Regensburgu. Mi jedino što znamo je Valhalla. Šta je to, ženo? Neki muzej, nešto? Nije Šta je? muzej, to je nešto na Dunavu sa nekim kao hodnicima. Ne znam, nismo nešto pretjerano čitali, ali nam s autoputa deluje jako zanimljivo. Eto, sad ćemo tu proći negdje uz to, pa ako uspijemo snimiti od magle, da vidite o čemu se radi. A oni koji su već bili, ako znaju, nek slobodno napišu šta točno je. Ja mislim da je nekakav muzej nečega, a sad... Mislim muzej, da, podsjeća... Ali zvuči vikinški. Da, zvuči vikinško, arhitekturu podsjeća na, ne znam pojma, Starogrčku ili Rim, tako da niđe veze s Nemačkom neke baš preterane. Budemo vidjeli, pa da. Eto, pauza opet. Djeca su kakila, treba ih se presući. A gledajte vi ovo, ljudi. Magla, braćo mila, ovo je užas. Ne vidiš apsolutno ništa. Mislim, na cesti se vidi, ali gled tamo u daljini. Evo tamo. Ne vidi se apsolutno ništa. Znači, kaos kakva magla je. Ali dobro. Evo ih, kamioni urebokte. Na nekom stajalištu smo, Bayerische Wald, nešto stali. I to je to, malo odmor napraviti, pa da. Ko što vidite, moja frizura je na mjestu, ono. Super, pa da. Eno, sin maše tamo iz auta negdje, ne znam jel ga vidite, ali on spreman čeka i on se ukako. A da, tako da evo, 10 minuta pauze, idemo dalje, još 70 km imamo, pa da i stižemo. Evo nas, ljudi, 30 km od Passaua, ali ima jedan problem. Gledajte vi onu žutu lampicu tamo. Da li će biti goriva? To je sad pitanje.
Ali budemo vidjeli, kaže 80 km imamo još, pa valjda ćemo doći do benzinske, nadamo se, lagano. Štedimo, evo 90 vozimo, lagano, samo lagano. Realno ljudi, ovo izgleda sve gore i gore. Još 60 km. A mi imamo nekakvih 25. Još do Passaua i prve benzinske. Bome, bit će gusto. Ajmo, pun gas, pun gas. Evo nas ljudi u Passau, gradu na 3 rijeke. Gledaj ovo što je lijepo. Jezivo. Jezivo. Užas. A gorivo kaže 50 km još. A da. Ajde, stićemo valjda do prve benzinske. Tu je negdje u blizini. Tenkiramo 10 eura, tek toliko da imamo do kuće, pa da ne bacamo pare ovdje u gradu na skupo gorivo. Na selu jeftinije. Kod nas sve jeftinije na selu. Da, voda, ljubavi. Voda. Baš je jezivo ovo. Znači doslovno uz vodu vozimo. Voda u ravnini sa zemljom, ona. Evo nas ljudi. Na knap. Vidi Benge. Daj gorivo neko samo. To. Vidi ovo. 50 km. Gorivo 1,73. Nije ni skupo. Onda ćemo 20 eura natankirat i dosta. Pa da. Ne treba nam više do doma. To je to. Šta neće? Eto. Evo ga. Pun rezervar, možeš misliti. Za 250 km imam. A da. Taman do kuće. Evo ljudi. Pogledajte vi onu ljepotu u daljini. Po mraku, kako to izgleda. Predivno, predivno, predivno. Molim Micu, evo stižemo pa da. Još malo. Šta nas dočeka pred ulazom u Passau. Gužvanac, ali teški gužvanac. Brale moj, do centra grada, mislim odavde jedno 15 minuta. Užas. Užas. A ovo je tipično seljački, bog te. Znači, ide hitna, ljudi ne mrdaju kao da sam u Hrvatskoj. Bože, sačuvaj, budale.